Dobro veče svima, ja sam Kristijan Sparioso, regionalni lider za Skyway Srbiju i već večeras ću vam ja održati prezentaciju za projekat Sky World Community. Razvoj tehnologije je pomogao ljudima da u mnogome olakšaju svoj život na našoj planeti, ali je to i sa druge strane imalo veoma nepovoljan uticaj na životnu sredinu. Recimo, razne tehnologije u sferi saobraćaja i transporta veoma nepovoljno utiču na ekologiju i životnu sredinu. Sky World Community je projekat koji je nastao još pre nekoliko godina i sada broji preko 400.000 različitih investitora iz celog sveta koji potpomažu razvoj ovog projekta i ove kompanije. Projekat koji je bukvalno krenuo iz glave jednog čoveka, sada će imati veoma veliki uticaj na saobraćaj i transport današnjeg čovečanstva. Gospodin Janicki je imao želju da reši najveće probleme koji su trenutno aktuelni u saobraćaju i transportu, a to su velika zagušenost u velikim metropolama. S jedne strane, recimo, imamo situaciju u zapadnom svetu, sa druge strane imamo situaciju u istočnom svetu. Takođe, tehnologija koja se razvija bukvalno iz dana u dan i dalje nedovoljno sprečava situacije u kojima ljudi bespotrebno gube svoje živote. Tako da, bukvalno, veoma često dobijamo vesti gde su se desile različite nepovoljne situacije i saobraćajne nezgode u različitim oblicima transporta nama poznatih gde su ljudi izgubili svoje živote. I kao sa početka priče imamo treći veliki problem, a to je veliko zagađivanje životne sredine i veoma nepovoljan vazduh kako za život životinja, tako i nas ljudi. Jer, kao što je svima poznato, automobili sa unutrašnjim sagorevanjem oslobađaju veliku količinu emisije štetnih gasova koji veoma nepovoljno i štetno deluju na naš organizam. A s obzirom da je i u skladu sa svojim motom Gradi Skyway i spasi planetu, ovaj projekat potpuno zelen, oni će koristiti struju za pokretanje svojih vozila koja se dobija iz obnovljivih izvora energije, a to su solarna i vetroenergija. Skyway je za mene, kao što ja uvek volim da kažem, kriptovalute su budućnost plaćanja, za mene definitivno budućnost prevoza. Zašto? Zato što on bukvalno donosi jednu novu revoluciju u transportnoj industriji. Kao što se može videti, ovde je ceo sistem podignut na jedan viši nivo. Gospodin Janicki to voli da kaže i da naziva HUR tehnologijom. Prug je na stubovima. I ovo je tako rešenje gde se omogućuje da prostor ispod ove tehnologije i samih vozila ostaje slobodan, znači ne zarobljuje se asfaltom i betonom kakav je to slučaj sa autoputevima. Takođe, na ovaj način se i smanjuje cena implementacije ovakve tehnologije u gradovima. Zatim, ono što je isto jako bitno, povećava se i bezbednost ljudi koji se prevoze ovakvim načinom prevoza, jer ova vozila ne mogu doći u kontakt sa nama već poznatim načinima prevoza, niti međusobno. I zašto ova vozila postižu jako velike brzine uz mali utrošak energije? Opet iz tog razloga što se nalaze na visini pored, znači, svoje izuzetno aerodinamičkog svojstva koje imaju. Sve je krenulo od ovog čoveka, gospodin Anatolij Junicki, poznati ruski naučnik, pronalazač, čovek koji je radio u ruskom svemirskom programu i tamo
već implementirao dosta svojih patenata i izuma. On je pokrenuo ovaj projekat sa jednom malom grupom ljudi, ali kako se projekat razvijao i naša kompanija, sada taj broj ljudi se povećao na preko 1800 različitih stručnjaka iz različitih oblasti, od grafičkih dizajnera do transportnih i građevinskih inženjera. Kompanija se i dalje razvija i ovakvi ljudi su potrebni našoj kompaniji, tako da kogod ima želju da radi u Belorusiji, odnosno u našoj kompaniji, ima mogućnost da aplicira za posao u ovoj kompaniji. Skyway je do sada dobio gomilu različitih priznanja i sertifikata. Što se tiče priznanja, nama su, da kažem, najdraže i najbitnije priznanje za najinovativniji ekološki projekat u transportnoj industriji. Zatim, veoma se vodi računa o tome da se svi patenti zaštite, u prvom redu Kina i Japan, zato što oni imaju tu osobinu da vole da iskopiraju različite dobra rešenja. Ali od strane gospodina Nickog imamo informaciju da oni mogu fizički da iskopiraju neko vozilo, ali ne mogu kompletnu ovu tehnologiju, software i ostalo, jer jednostavno on ovo testira i proučava već 40 godina unazad. Nama najbitniji sertifikati jesu sertifikat ISO 9001. On je donet sa tim razlogom, znači da se omogući da ova vozila mogu da se koriste za prevoz ljudi. Tako da prvi put kada smo bili na EcoFestu u Ekotehnoparku, samo smo sedeli u različitim vozilima, jer tada ovaj sertifikat nije bio donet, ali naredne godine je on donet i mi smo imali tu priliku da te godine i narednih se provozamo sa svim vozilima za gradski prevoz u Ekotehnoparku. A ono što mogu da kažem i čime možemo da se pohvalimo, da eto i prošle nedelje je donet i sertifikat o bezbednosti u Emiratima, tako da sada imamo apsolutno, da kažem, slobodu da u svim budućim projektima planiranim za Emirate mogu se, znači, koristiti naša vozila i ova tehnologija apsolutno bezbedno za prevoz ljudi. I to je stvarno jedan ogroman korak ka implementaciji ove tehnologije u celom svetu, i to sve pokazuje da kompanija stvarno ide i u pravom smeru. Kao što sam već rekao, kompanija se non stop razvija i pored ove situacije koja trenutno vlada svetom. Kada je kompanija krenula, imala je jednu ovakvu halu koja je proizvodila nekih 15 do 20 vozila mesečno, ali s obzirom da smo sada ušli u serijsku proizvodnju vozila, sada imamo, znači, tri ovakve hale koje se opremaju najmodernijim mašinama za obradu drveta i metala, firmi kao što su Haas, Beaver, Okuma. Tako da kompanija je apsolutno spremna za sve buduće projekte koji budu dolazili i, znači, rađeni od strane naše kompanije. Ekotehnopark u Marina Gorka, nadomak Minska, je isto jedan veoma važan deo Skyway projekta. To je demonstracioni park gde se rade testiranja i sertifikacije naših vozila. Do sada je napravljeno 6 trasa za korišćenje različitih vozila.
Tu su u prvom redu znači gradska vozila i Unicont vozila za prevoz brodskih kontejnera. U ovaj Techno Eco Park je do sada investirano preko 350 miliona dolara i to je taj novac koji mi investitori kojim mi investitori potpomažemo razvoj ovog projekta i kompanije. Techno Eco Park je veoma važan jer ne mogu se veliki višemilionski projekti sklapati na osnovu slika ili brošura, već jednostavno ljudi koji učestvuju u odlučivanju o pokretanju takvih projekata moraju se uživo uveriti da ova tehnologija stvarno funkcioniše i da je apsolutno bezbedna za ljudsku upotrebu. Tako da su razne ličnosti iz različitih država, gradova posjetile ovaj ekotehno park i naravno i nekoliko hiljada investitora iz celog sveta je takođe obilazilo ovaj ekotehno park kada se održavao Eco Fest. Ovo je neka paleta trenutno naših vozila, izuzev UniWind vozila i Unibasa za velike brzine. Sva ova ostala vozila su sertifikovana i mogu se znači, koristiti u svim budućim planiranim projektima. Znači, tu imamo Unibike, Unicar, Unibus vozila i Unitrack vozila za znači, prevoz različitog materijala. To su vozila koje se kreću na 3 do 15 metara visine i sa maksimalnom brzinom od 150 km na čas. Što se tiče vozila Unibus za velike brzine, njegova sertifikacija će se raditi u Emiratima i to je međugradsko vozilo za 6 osoba koje će dostizati brzinu od čak 500 km na čas. Srce svakog od ovih vozila čine ovi točkovi i elektromotori u isto vrijeme, koji se sastoje iz tri dela, znači imamo dodirnu površinu sa prugom, motor i kočnicu, i na ovaj način je izbjegnuto da se gubi velika količina energije. Ovo je patent koji je Junicki koristio recimo za rover vozila za svemirska istraživanja. Što se tiče pruga, i one nisu previše komplikovano dizajnirane, znači sastoje se od čelične glave, telo je ispunjeno betonom i gumom, unutra se nalaze i čelične sajle koje daju čvrstinu i elastičnost, a sa donje strane znači, imamo kablove za širokopojasni internet i napajanje strujom. Od strane kompanije imamo informaciju da bez nekih većih opravki 50 godina mogu da funkcionišu bez problema. Ono što je veoma interesantno jeste da postoji zanimljiv tip pruge, to su tanke fleksibilne pruge koje su debljine recimo ljudskog prsta ili vašeg mobilnog telefona, ali imaju tu mogućnost da od jednog ovakvog nosača na 2 do 4 km se mogu ispružiti. I one su fenomenalno rešenje za situacije kao što imate u Dubaju i Abu Dhabiju, znači zgrade na veštačkim ostrvcima se mogu na, znači na ovaj način s ovim prugama povezati i ljudi uz pomoć Unibus ili Unicar vozila da se prevezu znači, iz jedne u drugu takvu zgradu ili da se zgrade te povežu sa zgradama na kopnu. Mi smo imali prilike da UniWind vozilo vidimo kako se kreće baš po ovakvoj pruzi u ekoparku i stvarno je izgledao i jako brzo i jako lepo. Ovo je jedan od tipova stanica gde ljudi znači, mogu doći na jedan nivo gde cirkuliše recimo Unibus za velike brzine iz grada u grad. A na drugom nivou imamo znači, vozila za gradski prevoz
unutar grada. Ljudi mogu, znači, običnim stepenicama, liftom ili pokretnim stepenicama doći na jedan ili drugi nivo i onda je jednostavno kao što sada ljudi ulaze u metro, tako isto će ući i u ova vozila. Kada smo počeli da predstavljamo ovu tehnologiju ljudima u Srbiji, dobijali smo različite komentare da je to samo jedna malo lepša ili modernija žičara ili gondola. Ova tehnologija je daleko kompleksnija od toga iz nekoliko razloga. Iako kroz ceo sistem, znači, imamo struju koja napaja spomenute elektromotore, u slučaju da nestane struje u celom sistemu, ova vozila imaju svoje akumulatore koje bez problema mogu da ih dovedu do narednih stanica. Svako vozilo je teledirigovano preko antene iz kontrolnog tornja i ljudi, znači, u svakom trenutku znaju i položaj svakog od vozila, jer svako vozilo ima i svoj GPS pozicioni kontrolni sistem. Ali ono što stvarno izdvaja ovaj sistem od drugih nama poznatih jeste da je ceo sistem zaštićen blockchain tehnologijom od različitih mogućih terorističkih ili piratskih napada, a imaju i sistem autonomne kontrole, odnosno oblik virtualne inteligencije koji prepoznaje objekte ispred sebe i na osnovu toga reguliše, znači, svoju brzinu i svoje kretanje. To je veoma dobro predstavljeno u jednom videu koji ja uvek preporučujem, gde gospodin Junicki zajedno sa ovakvim jednim unibusom predstavlja taj sistem, tako da koga detaljnije zanima pitanje, znači, ove autonomno kontrolnog sistema, toplo preporučujem da pogleda taj video. Kada se automobilska industrija razvijala, tada se nije razmišljalo o nekoj aerodinamici, jer su se tada vozila kretala neki 60 km na čas i bilo je potrebno neki 30% snage da se utroši u savlađivanju otpora vazduha. Danas je situacija daleko drugačija, vozila idu i preko 300 km na čas i potrebno je neki 90% snage da se utroši u savlađivanju otpora vazduha. Da ne pričam u situaciji sa Formulom 1, gde bukvalno jedan mali detalj na aerodinamici utiče da li će taj vozač pobediti u trci ili ne. Što se tiče naših vozila, ona su stvarno aerodinamički fenomenalno dizajnirana, testirana u vazdušnom tunelu, a kao što sam već rekao, s obzirom da se kreću na visini, sve su to činjenice koje dovode do toga da se ova vozila kreću jako velikim brzinama uz mali utrošak energije. I zbog toga one imaju i mali, izuzetno mali koeficijent aerodinamičkog otpora, svega 0,05. Dok recimo najbolja vozila današnjice, različita sportska vozila kao što su, ne znam, Porsche, Lamborghini, iako se kreću po zemlji, njihov koeficijent aerodinamičkog otpora je od 0,2 do 0,35. Što se tiče naše tehnologije i njene primenljivosti na planeti, ona je stvarno, znači, toliko dobro omogućava da se dođe do različitih sredina i situacija, što u mnogome, znači, pomera granice upotrebljivosti, tako da bez obzira da li su u pitanju, znači, neke vodene površine, priobalja, reke, jezera, do 30 metara dubine se mogu postavljati ovi stubovi nosači. Isto tako, ako su u pitanju zemljane površine, do 30-30 metara visine. To je jako dobro, zato što se uz pomoć ove tehnologije može doći do područja gde žive ljudi,
i kojima je isto potreba, znači ono prevoz kako iz tih mesta, tako i za znači dopremanje različitih sirovina tim ljudima. I ova tehnologija će omogućiti da se dođe do takvih ljudi, jer nama poznatim načinima prevoza to do sada nije bilo moguće. Gospodin Junicki je nekoliko puta u svojim intervjuima rekao da mi kreiramo i stvaramo transport i infrastrukturu industrije koja neće direktno uticati na industrije kao što je su avionska, železnička ili automobilska. Ali s vremenom kako se ova tehnologija bude implementirala u gradovima i državama sa ciljem znači da reši one velike probleme u transportu, vreme će pokazati da li će ova tehnologija preovladati u odnosu na nama poznate načine prevoza. Ono što je jako bitno jeste da se ova tehnologija jako lako i brzo implementira u recimo neki grad, jer imamo situacije koje su nam dobro poznate da kada recimo u nekoj ulici u gradu treba da se popravi neki deo puta i ovako zagušen saobraćaj se još više pogoršava. To u ovom slučaju nije tako, jer jednostavno ovi stubovi nosači se veoma brzo postavljaju i nakon toga se ove pruge nadovezuju samo jedna na drugu. Ceo sistem znači funkcioniše uz pomoć struje koja se dobija iz obnovljivih izvora energije, solarni paneli i vetroelektrane. I ono što je jako zanimljivo jeste da od 40-45% proizvedene struje, to je neki procenat koji je potreban za napajanje celog sistema, a ostatak je višak koji se može iskoristiti na različite druge načine. Da li će se koristiti ovakav način dobijanja struje ili već postojeća električna mreža u nekom gradu, to zavisi od projekta i samog grada. Ono što je meni bilo veoma zanimljivo i interesantno jeste korišćenje ove tehnologije u industriji. Tako da imamo ovde situaciju da je ova tehnologija implementirana u jedan magacin. Viljuškar ubacuje ove europalete u transportni modul i one veoma brzo i bezbedno putuju na željenu destinaciju. Transportni moduli isto imaju znači antenu kao i vozila za prevoz ljudi, znači pomoću isto ove antene je svako ovako vozilo isto teledirigovano iz kontrolnog tornja. Mogu da prevoze znači različite šljunkovite ili tečne materijale i u toku kretanja mogu taj materijal da iskipuju. To je veoma važno jer se ovi transportni moduli mogu koristiti za različite industrije, znači za dopremanje sirovina potrebne toj industriji, a takođe možda još važnije da štetni produkti neke industrije, bilo to da su neki toksični otpadi, radioaktivni otpadi, na ovaj način veoma brzo i bezbedno se mogu otpremiti na mesto gde se uništavaju. To je jako bitno, naročito za sredinu i život ljudi koji žive u blizini ovakvih industrijskih područja. Ovde možemo videti unutrašnjost jednog unibasa, znači postoje vozila za stojanje, mesta za stojanje, mesta za sedenje. Ono što je isto jako interesantno jeste da je Skyway dobio jedno laskavo priznanje za upotrebu materijala koji su biorazgradivi i to je još jedan jako veliki plus na ekološkoj zelenoj crti naše kompanije. Što se izgleda tiče samih vozila, većini ljudi ona deluju
veoma futuristički, jako lepo, ali sve je to rađeno sa ciljem, znači, da se dobije što bolja aerodinamika. Takođe, svako od ovih vozila ima i svoje podtipove. U ovom slučaju, znači, imamo jedan unibike u sportskoj varijanti, znači, vozilo, znači, za dve osobe, gde, znači, svaka, gde ove osobe su mogle, znači, da se voze uz pomoć struje koja cirkuliše u celom sistemu, ili se vozilo, znači, može pokretati kao jedan bicikl čak do 60 km na čas. Ako uzmemo da poredimo Skyway vozila sa nama poznatim načinima prevoza, avionski, kamionski, železnički ili brodski, možemo ga smestiti u red avionskog prevoza, ali sa daleko jeftinijom cenom koštanja. Ako se uzmu drugi parametri, kao što je koštanje izgradnje, održavanja, potrošnja energije, mogućnost zagađivanja životne sredine i mogućnost saobraćajnih nesreća, može se videti da u odnosu na modernu levitirajuću železnicu, metro, klasičnu železnicu, Skyway zauzima najniži nivo, dok sa druge strane, ako se poredi, znači, metro i klasična železnica sa Skyway vozilima po pitanju kapaciteta prevoza ljudi u određenom vremenskom periodu, Skyway vozila su daleko veći kapacitet imaju nego ovi oblici. Naravno, finansijska strana je isto tu jako bitna, pa imamo, znači, koštanje po kilometru. Po pitanju Skywaya, u zavisnosti, znači, od tipa projekta, kreće se od 3 do 8 miliona dolara po kilometru. Metro ima vrednost od 30 do 50 miliona dolara po kilometru, a moderna levitirajuća železnica od 100 do čak 120 miliona dolara po kilometru. I tu ne smemo zaboraviti situaciju da se ova vozila, znači, kreću na magnetno polje koje dosta zrači u svojoj okolini i to veoma nepovoljno utiče na život ljudi koji žive u blizini ovakve jedne železnice. Skyway vozila nisu samo vozila, znači, za prevoz u gradovima i među gradovima, već se ova tehnologija bavi i rešavanjem još jednog velikog problema, a to je preterano zadržavanje transportnih brodova u velikim rukama. To veoma nepovoljno utiče na cenu robe koju ti brodovi prenose, tako da Junicki je došao do rešenja da uz pomoć ovog sistema i Unicont vozila zadržavanje od nekoliko dana u nekoj luci je sada smanjeno na svega 18 do 20 časova za utovar ili istovar takvog jednog broda. Prva testiranja su već rađena, znači, u Ekotehno parku, znači, Unicont vozila na završenoj šestoj trasi. I to je veoma bitno zato što se planiraju dva projekta baš za prevoz Unicont vozila, odnosno brodskih kontejnera. Jedan projekat je povezivanje luke Korfakan sa inovacijskim centrom u Šarži u dužini od 130 km, a drugi projekat je manji, tu je povezivanje luke Džebel Ali sa velikim internacionalnim aerodromom Al Maktum u dužini od 19 km, gde će Unicont vozila ovu relaciju preći za svega 15 minuta pri brzini od 70 km na čas. To su veoma važni projekti koji će polako dovesti, znači, našu kompaniju na svetsku scenu. Već spomenute, znači, zgrade
na veštačkim ostravcima i mogućnost njihovog povezivanja uz pomoć tankih fleksibilnih pruga jesu jedan od koraka ka stvaranju velikih linearnih gradova. To su gradovi gde će se koristiti isključivo Skyway tehnologija i gradovi koji će omogućiti da se ljudi vrate nekom zelenom, zdravijem okruženju, potpuno ekološkom. I to je, da kažem, najviši cilj Skyway projekta. Ono što je jako dobro jeste da se već razmišlja o izgradnji jednog takvog megapolisa. I Saudijska Arabija planira da izgradi megagrad Neom. To je projekat u vrednosti od preko 500 milijardi dolara. Tako da je delegacija Saudijske Arabije zajedno sa ministrima iz Emirata i predstavnicima naše kompanije u građevinskom prostoru u Šarži, u inovacijskom centru, je već imala susret i tamo su, znači, dobili gomilu različitih informacija i mogućnosti koje Skyway tehnologija pruža, tako da sigurno će ova tehnologija biti jedan od glavnih činilaca i stavki u izgradnji ovog velikog megapolisa. Što se tiče predstavljanja naše kompanije svetu, to je se prvi put desilo na poznatom svetskom sajmu železnice InnoTrans, sajmu u Berlinu, septembra 2016. godine, gde se Skyway predstavio sa dva vozila, Unibike i Unibus vozilo, i stvarno je bilo jako puno ljudi na našem štandu i jako velika posjećenost. Već na narednom InnoTrans sajmu, koji se održava svake druge godine, on je bio planiran i prošle godine da se ponovo održi, ali zbog ove situacije je pomeren za 2022. 2018. znači, Skyway je pozvan da prisustvuje, naravno oni to nisu propustili, i ponovo su se pokazali sa dva vozila. Unicar vozilo je bilo na polju, tako da ljudi koji pre toga nisu bile na Ecofestu u Ekotehnoparku Marina Gorka, sada su imali prilike, znači, da vide ovo vozilo bukvalno iz svih uglova, ali nama je, znači, bilo najbitnije da vidimo ovo vozilo, Unibus za velike brzine, koje je bilo izloženo unutra. Jedno stvarno izuzetno lepo vozilo, i kada sednete unutar njega imate osjećaj kao da ste u jednom malom luksuznom avionu. Vozilo za šest osoba, po dve u tri reda, a sa svake strane napred i nazad se nalaze prostori za prtljak. Unutra, znači, na svakom sedištu postoje displej pomoću kojih vi podešavate vaše sedište, možete uživati u slušanju muzike, gledanju filmova, razgovarati sa nekim preko Skype-a ili jednostavno pratiti putanju ka destinaciji ka kojoj se putuje. Osjećaj je stvarno bio lep i svi mi koji smo imali do sada tu priliku da sedimo u njemu, jedva čekamo da se završi izgradnja trasa u inovacijskom centru u Šarži, kako bi se i ova vozila sertifikovala i postala, znači, moguća za upotrebu u projektima, a i mi da vidimo ovo vozilo u njegovom punom svetlu kada se kreće zajedno sa ljudima. Skyway se predstavio na nekoliko velikih sajmova, nama najbitnije je bio Dubai sajam budućih gradova, zato što se Skyway tada predstavio samo sa jednim vozilom, Unibike-om za tropske uslove, i to je bilo dovoljno da veliki investitori, ljudi iz ove zemlje, prepoznaju ovaj potencijal koji se krije u našoj tehnologiji. I to je dovelo da stvarno ova država prihvati
ovu tehnologiju i našu kompaniju na jedan najbolji mogući način. Država koja je shvatila da nafta bukvalno nije večna i žele da budu prvi na tržištu električnog prevoza, država koja ima smisla za različite ovakve tehnologije, a usto ima i novac da to sve isprati, je toplo prihvatila ovu kompaniju i dala je mogućnost da napravi i inovacijski centar i u svojoj zemlji, tako da sada imamo u toku izgradnju, znači, inovacijskog centra u Šarži, koji i pored ove situacije veoma dobro napreduje. Takođe mora da se zna da su uslovi gradnje u Emiratima po pitanju i temperature i peska mnogo teži, komplikovaniji i skuplji nego izgradnja u Belorusiji. Ali to nije smetalo, znači, da izgradnja ovog inovacijskog centra i dalje jako dobro napreduje, tako da već imamo gotove trase po kojima idu vozila za gradski prevoz. Takođe, završena je jedna interesantna eko kuća koja isto se nalazi u ekotehnoparku Marina Gorka u Belorusiji. Ova kuća je zahtevala dobijanje ogromnog broja različitih dozvola, jer građenje bilo čega drvenog u Emiratima nije dozvoljeno, ali Skyway je to uspeo i ova zgrada je napravljena i ona će isto biti korišćena za primanje ljudi koji posećuju ovaj inovacijski centar. Mi ćemo eto imati isto prilike kada budemo sad otišli krajem oktobra da posetimo i inovacijski centar i Expo u Emiratima, dobiti tu priliku, znači, da uđemo i da posetimo i ovu eko kuću. Takođe, vladar Šarže, šejk Sultan bin Muhammed Al-Kashimi, je posetio ovaj građevinski prostor i iz prve ruke od gospodina Nickog dobio sve informacije o napredovanju ovog projekta i izgradnji inovacijskog centra. Takođe, sedeo je sa njim u jednom od vozila i sve to pokazuje da je ova država veoma ozbiljno shvatila potencijal ove tehnologije i prihvatila ovu tehnologiju, što svima nama investitorima jako puno znači, jer bukvalno TAS razvoja projekta se iz Belorusije sada prebacio u Emirate. Kao što je ova eko kuća postala sada stvarnost, i sve ove ostale zgrade će vrlo brzo isto biti realnost, i svi mi se tome jako puno radujemo, i sve to će biti sa ciljem, znači, da ova tehnologija zaživi na globalnom nivou i veoma brzo se bude implementirala u svim većim gradovima i državama. Što se razvoja ovog projekta tiče sa finansijske strane, gospodin Janicki je pokušao da dobije početni kapital od banaka i velikih investitora, međutim, oni su tražili da ovu tehnologiju vide, da se uvere da ona stvarno funkcioniše, ali na početku, naravno, to nije bilo moguće, i on je pribegao jednom modernom načinu prikupljanja početnog kapitala, a to je kroz sistem crowdfundinga ili crowdinvestinga, znači, gde mali i veliki investitori potpomažu neki projekat, mladu kompaniju ili neku dobru ideju, a za uzvrat dobijaju određenu nagradu. U našem slučaju to su udeli u ovoj kompaniji po jako dobrom diskontu. Ceo ovaj projekat je podeljen na 15 faza. Mi se sada nalazimo u 14.2 podfazi, znači, stigli smo do pretposlednje faze. Biće još 14.3 podfaza i onda se ulazi u zadnju 15. fazu.
Veoma je bitno da se zna da prilikom svake promene faze ili podfaze diskont se smanjuje. Cena paketa ostaje ista, ali broj akcija koji ti paketi donose se smanjuje. Pa tako recimo imamo situaciju da ljudi koji su krenuli u petoj fazi imali su diskont 1 naprema 600 i za količinu od 1 i 200 hiljada akcija bilo je tada potrebno izdvojiti oko 2000 dolara. Sada je situacija skroz drugačija. Sada u 14. fazi za istu količinu akcija potrebno je izdvojiti blizu 30.000 dolara. Sada je u našim kancelarijama do srede uveče ponovo aktuelan paket Face of the Future. To je paket koji nosi diskont 1 naprema 90, tako da možete vidjeti da je to neka da je to diskont neke 10. odnosno 11. faze i on je sada trenutno jedan od najboljih opcija za dobijanje jako velike količine akcija. To je paket od 5.000 dolara koji se može uzeti jednokratno ili na 10 mesečnih rata i donosi 450.000 akcija. I on je stvarno jedna jako dobra mogućnost. Kakvu korist imaju investitori kada postanu deo ovog projekta i uzmu za sebe određenu količinu udela u ovoj kompaniji? Jeste da sebi daju mogućnost dobijanja jako velikog profita kada kompanija krene da isplaćuje dividende i kad izađe na berzu. Što se tiče dividendi, one ne zavise od izlaska na berzu, već od ostvarenog profita kompanije u prethodnoj godini. 20% od profita koji kompanija ostvari se isplaćuje akcionarima u zavisnosti koliko ima akcija. A što se tiče izlaska na berzu, uslovi znači za izlazak na berzu jesu da se završi svih 15 faza razvoja i da postoje projekti koji će omogućiti kapitalizaciju od 1 dolara sa kojim kompanija startuje prvog dana na berzi. Kako neka osoba znači može postati deo ovog projekta? Veoma jednostavno, preko linka osobe koja je pokazala ovu mogućnost se registruje. Nakon toga dobija znači svoju kancelariju. Posle urađenih verifikacija ličnim dokumentima osoba je u mogućnosti da znači pokrene neki od paketa udela ako želi, a može i preporučivati ovu mogućnost drugima i ostvarivati provizije od toga. Kancelarija je prevedena na 24 jezika, postoji preko 50 različitih paketa sa različitom količinom udela. Takođe, tehnička služba je aktivna non stop za različite probleme, tako da je sada u odnosu na period kada smo, da kažem, mi krenuli, omogućeno da se bukvalno veoma lako može raditi iz bukvalno svake tačke na planeti. Kada osoba otplati paket, tada ima mogućnost da naruči jedan ovakav sertifikat koji pokazuje znači, iz kog holdinga su akcije i kao što sam već rekao, znači, da se izlazi sa vrednošću od 1 dolara na berzu. Postoje znači, tri holdinga, ali će kompanija kao jedan ceo holding izaći na berzu. Takođe mi savjetujemo naše ljude znači, da kada završe sa uzimanjem paketa, da kada se akcije prebace u holding, u svojim kancelarijama znači, zatraže izvod iz registra holdinga, znači u delu za sertifikate samo se klikne na taj izvod iz registra i on u obliku PDF-a dolazi na vašu email adresu sa kojom ste registrovani.
To je punopravan dokument sa potpisom Junickog. Izlazi se na Londonsku i Tokijsku berzu. Pravni deo po pitanju izlaska je odrađen, ali kao što sam već rekao, moraju se ispuniti uslovi, znači završetka svih 15 faza i pokretanje određenog broja projekata kako bi kompanija potpuno bezbedno mogla da izađe sa vrednošću od jednog dolara, što je i da dalje znači napreduje sa vrednošću svojih akcija, što je i u interesu same kompanije, a i naravno nas investitora. Kompanije Apple, Google, Alibaba, Microsoft, Amazon su sada ogromne višemilijarderske svetske kompanije, poznate svima, ali nisu svi imali prilike da učestvuju u deobi akcije ovih kompanija na početku njihovog nastajanja. Sada ove akcije vrede jako puno i svi bi voleli da ih imaju. Međutim, eto, Skyway je dao, da kažem, jednu drugu šansu ljudima koji žele da učestvuju, po meni, u deobi akcija buduće jedne od najvećih građevinsko-transportnih kompanija sveta. Da li je to jako dobra prilika? Ja sam siguran da jeste, što su i pokazale, eto, ove velike kompanije. Tako da, i dalje kažem, razgovarajte sa ljudima, informišite im, dajte im tu mogućnost da razmisle da li će biti deo ovakvog jednog projekta ili ne. Dajte im prilike da odluče o tome. Tako da toplo preporučujem da i dalje iskoristite preostalo vreme i preostalu mogućnost, znači da se učestvuje u finansiranju ovog projekta. Eto, toliko od mene. I dalje kažem, čuvajte se po pitanju ove situacije i nadam se da se uskoro vidimo i uživo na nekim offline prezentacijama. Do tada želim vam prijatno veče i veliki pozdrav do sledećeg slušanja. Prijatno i doviđenja.